Pomaže Bog, dobri ljudi, 1. april 2024. godina. Ako moj ujak gleda ove video priloge, ujače, srećan ti rođendan. Temperatura je 26 stepeni, ljudi moji, a sat je 17 časova i 30 minuta. Ovo je zaista neverovatno. Duva neki vetrić. E, sad ću samo da okrenem da vidite kuda ja moram da se provlačim. Evo, ovo je auto od ove doktorke koja je u penziji, srećom, sad ga je parkirala kako treba. Inače, obično ga parkira da čovjek ne može da prođe pored auta. Ali zna da, pošto je moja majka dobra prijateljica, zna da imamo osobu sa invaliditetom u kući. E, sad sam krenuo kod školskog druga kuma. Ovaj deo ću da snimim, da vidite kuda se ide. Inače, ove sve kuće gore što vidite, znači od ove ograde desno. I vidite koliko je bolje da je napravio ogradu pravo, ali bez ikakve potrebe ovdje. I ova krivina ovde. Znači imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 kuća, ljudi. Sve je to napravljeno za vreme Miloševića. Sada vidjet ćete ovaj deo što moram. Razmišljao sam često, ako bi se desilo neko čudo, dođem do nekih velikih para, ja bih ovo, ljudi, ne znam da ste me čuli, ne znam zašto bi, valjda od podrtavanja sam gasio video, znači, rekao sam, kada bih imao novca, ne bih ni pitao. Napravio ovde kuću, zatvorio bi nam ovaj prolaz, što je, ljudi, van svake pameti. Ali, to je naš narod. Znate onu staru foru, neka komši crkne krava. A onda ima nastavak, kaže, neka crkne i meni, onda ga ovi pitali, a zašto? Pa kaže da komšija ne bi došao da traži mlajem kod mene. Dobar dan. Baš nešto razmišljam, kad bi imao pare, ja bi iz inata asfaltirao ovaj deo. Bez zezanja, ne bi nikog pitao. Pa kad asfaltiram, neka ruši bot. Jel pazi, ne razumem, brate, koliko su naši ljudi pokvareni. A to, šta je problem da se spojimo s ovim putem? Ne bi se čak ni ovaj komšija bunio, bilo bi mu lepše. On se čovjek buni zbog blata. Da, da. Ovo si strašan,
sad ću da okrenem da vidite. Za one koji ne znaju, ja sam Branko Jokić, profesor jugoslovenske književnosti i srpsko-hrvatskog jezika. Ali nažalost više taj zemlja ne postoji. A zbog toga sam morao, zbog mišićne distrofije sam morao u prevremenu penziju. Pre 14 godina sam osnovao udruženje osoba s invaliditetom Fenix, na čijem čelu sam i dan danas. Borimo se da pomognemo svim osobama s invaliditetom u Srbiji i u svetu. I borimo se za da pomognemo i siromašnim i starijim ljudima, ali naravno to možemo samo da uradimo uz pomoć donacija. Pošto se približavam kući mog školskog druga i kuma, hteo bih da sa vama razmislim neko moje mišljenja. Ljudi, ne znam da li ste, a najvjerovatnije pratite, koliko su ovi licemeri sa zapada, ljigavi i pokvareni ljudi. Naravno, žao im je žrtava u Rusiji, preko 140 ljudi pobijenih, nevinih u Moskvi, i serviraju nam priču da nije tačno da je zemlja zagađena, da se planeta zagreva. To je vam svake pameti, pa i sami vidimo. Zamislite, 1. april, tropske temperature, naravno da to nije u redu. I još jedna stvar, ljudi, ne znam da li ste primetili, ali mene non-stop mi šalju poruke i sve zahteve za prijateljstvo i sve pomislim da su to neki ljudi koji žele da pomognu. A onda na kraju se uspostavi da oni traže od mene novac ili mi nude neke kredite. To se, ljudi, ne zna ko koga tu zeza, a najstrašnije od svega je što ima mnogo mladih devojaka, a do duše ima i mladića koji su gejevi, i traže ljudi da im pošaljete novac, da im kupujete neke kartice, i većina njih ima priču kako ima bolesnog oca, bolesnu majku, a onda imate još glupiju priču kao zaboravila sam kartice, novac, trenutno se nalazim van Srbije, da je se pošalje novac ili da mu se pošalje novac da se vrati kući. Ljudi, ne nasjedajte na te nebuloze, to su sve prevaranti. I još jedna najgora vrsta prevare, neka nigerijska prevara, gde vam nude da kao neko je preminuo i onda nude da preuzmete tu imovinu i da oni kao dele s vama neke milione evra i dolara. Tako da, dobri ljudi, čuvajte se. Evo, stigao sam kod kuma, nastavit ću kasnije video kad krenem da se vratim kući. Inače, ovo je 14. izlazak iz kuće od nove godine. Pozdrav, dobri ljudi. Evo, ljudi, vraćam se od školskog druga i kuma. Sad ću dokrenem kameru da vidite kuda idem. Ovo je ulica Labuda Šćekovića. Sada ću da vam objasnim ovu da gore se ide ka Avali, znači kroz Spinosavu, i idete skroz do podnožja Avalskog tornja, a da biste iskoristili tu prečicu morate da idete ovim putem. Sada ćete da vidite, da biste znali kojim putem možete, na primjer, ako dolazite iz Rušnja, možete i takođe prečicom, i onda
ovuda i do Avala. To vam je mnogo bliže nego da kružite. Ovde gore desno isto moj dobar prijatelj. Ovde jedini problem što se ove ulice uski, što nema i trotoara. I dosta automobila koristi ovu prečicu do Avale. Znači, kad dođete do ove raskrsničice, kad idete od ozdo, idete polu levo. Ćao, ćao! Desno kao udruženju, ali ako idete u pravcu škole, to je druga leva. Kopac, to je čovjek koji objekat nije ispod izda. Napravit će tamo kod jezera podstanicu za gas, ali vidim da su stonili mašine. Svetski prevarili. Ovo je drugi ležeći policajac. Obradili su ga svetski ljudi tako što su ga zvali
u Nemačku, platili su mu avio prevoz, hotel s 5 zvezdica, vodili ga 2-3 dana po tim elitnim restoranima. I sigurno su potrošili na njega jedno 5-6 hiljada eura. I kad se vratio u Srbiju, rekli su mu da je hitno pošalje 200 hiljada eura da bi mogli da ulože taj iznos i da će biti dobri svi po milijon eura. I on je budala prodao kući, poslao pare i naravno nikad ih više nije vidio. Znači, to je mi jedna prevara. Druga prevara je, ljudi moji, ja kad tražim ovu donaciju za udruženje i za mene, ja postavljam fotografije gde sam ja u invalidskim kolicima. I zanimljiva je stvar da mi ljudi šalju zahtev za prijateljstvo. Ja se ponadao da je to da pomogu udruženje u ličnom meni, kad ono ljudi na kraju ispade da oni traže novac od mene, navodno su im bolesni roditelji, bolesno brat ili sestra, ili su oni bolesni pa im treba novac za lečenje, a fotografije su im ljudi izvodili da bi mogli vovu rep da iščupaju. I onda sam im koristim prevodioci, svima njima sam slao istu poruku da kako vas nije sramota da varate bolesne ljude. I onda sam im napisao isto, nije mi jasno zašto vi sa zapada koji navodno živite taj američki san i imate boli glava standard, otkud to da vi sad šaljete na hiljade mailova i pokušavate da prevarite ljude u Srbiji, ali oni to rade, ne rade samo sa Srbijom, oni rade u svim ovim evropskim državama. Tako da ljudi, strašno što se radi. Načine da dođe do novca, ali najgore od svega toga što većina ljudi želi da dođe do novca tako što će da prevari drugu osobu ili drugog čoveka, što je znači jedno moralno dno. Sad toliko, pa nastavit ću video kad isporučujem vam po ovom drugaru to što treba da mu dam, pa ću nastaviti kasnije. Poručio sam
drugaru to što treba. E, sada ćete da vidite, ljudi, ovu smejuriju, koliko su kod nas ljudi nenormalni. To je sve zato što naša država dozvoljava da ovakve budale rade to što rade. Pogledajte, ljudi, nekome u inat je proširio čovjek sebi. Gledanje resnika. 7 sati, ljudi, prijatno je vreme. I ajde da dok se vozimo da opet malo komentarišemo ovu ludu situaciju u svetu. Na ivici smo tog nuklearnog rata. Kažu da Zelenskom danas ističe mandat. 1. april, znači će on da nastavi da predseda u Ukrajinu. On je onak i ovako ne poštuje zakone. I ovaj svet je postao jedna velika smejurija, jedna velika budalaština, jedna velika prevara. A najtužnije, ljudi, u ovom današnjem svijetu je što manjina ne zna šta će sa parama, bahati se, divlja, ko zna šta sve ne radi, a većina ljudi, nažalost, umire od gladi. I treba da se zahvalimo dragom Bogu, svi mi koji imamo krov nad glavom, koji imamo šta da pojedemo, popijemo, jer nažalost trenutno negde na svetu i na ovoj planeti neko je želja i da pojede i da popije. Željen je da popije vode,
ali ljudi to ne shvataju i oni koji imaju da pojedu i da popiju uopšte ih ne zanima da li negde neko u svetu gladuje. A verujte mi, kada bi ovaj kolektivni zapad usmerio financije za nestanak siromašnih i gladnih i žednih, to bi sve moglo da se uradi, ljudi, za nekoliko nedelju dana, ali njima je preče da usmere novac za naoružanje, da šalju Ukrajincima i ukrajinskom rukovodstvu ogromne novce samo da bi ukrajinska država slala neke budale da ginu za interese drugih. I ovaj Zelenski se dobro pripremio, pošto mu je danas istekao mandat, on je juče i prekjuče smenio sve ljude koji su mogli da ga smene, tako da se osigurao da i dalje vrši diktaturu nad Ukrajinom i ukrajinskim narodom. A onda sam čuo neku u svezi izjavu da navodno predsednik države nije država. A šta je drugo nego država? Predsednici zato i postoje da predstavljaju državu. Ali kad treba da snosi krivicu ako nešto loše uradi u državi, onda naravno nikad ne odgovaraju, većina njih pobegne, a Boga mi u nekim zemljama gde je ljudima dogoralo do lokata, oni likvidiraju te takve predsednike. Kada bi drugi predsednici u drugim državama bili svesni da ako nešto zabrljaju, da će narod da ih likvidira, najverovatnije bi bili mnogo bolji, mnogo pošteniji. Sad moramo sačekati da prođe automobili. Tako da, ljudi moji, opšte ludilo vlada u svetu. E sada, za kraj videa, u ovom lepom danu, znači, ako neko želi da pomogne našem udruženju, udruženje osoba sa invaliditetom Feniks, naše sedište se nalazi u Resniku, opština Rakovica. Beograd, Srbija, može da nam piše na mail fenix.osi@gmail.com ili jokubranko1@gmail.com. Ili ako hoćete po Google jokubranko1, ono je multimedijet. I fenix.osi@mail.com. A ako neko želi da pošalje novac preko Western Uniona, zdravo komšo, evo guras. I znači, ko hoće preko Western Uniona, znači +381 64.
162-5580. Ako hoće da pozove iz Srbije, 064-162-5580. Kažu da postoje krupni sistemi slanja novca, osim Western Uniona, tako da za inostranstvo plus 381-64-162-5580. Adresa je ulica Delovi, broj 23/7. Udruženje osoba s invaliditetom Feniks ili Branko Jokić. I ako neko pošalje novac na broj našeg udruženja i moj lični broj, stiže poruka da je neko uplatio novac. Evo sad će dokrenem kameru da vidite koliki uspon mora čovjek, evo mačka, koliki uspon to treba da savladam kad god negde krenem valisim policima i ispitam. I hvala dragom Bogu što me još uvijek služe dobro baterije na skuteru, jer desi se da neko možete da kupite bateriju koja je dosta loša. Zdravo, zdravo! Kažem, svaka čast ovim devojkama i ženama koje svaki dan uz ovo brdo bilo šta ponesu ruke, i zaista to, taj napor treba da se ceni. Eno, vidite sa leve strane reklama udruženja. I nadam se da će se neko javiti da nam pomogne. Kao što sam rekao, potrebna nam je pomoć u svakom pogledu. Toliko za sad što se tiče ovog uključivanja i putovanja po Resniku, pa se čujemo i vidimo.